U julu mesecu pčelari sumiraju rezultate bagremove paše. Mnogi se slažu da je ova godina bila nespecifična. Šta kaže jedan od najvećih pčelara ovde na području naše opštine, Ljubiša Lazarević? Bila je zanimljiva. Do sad ovakvu godinu nisam doživio, ne ja, nego kolege, starije koje pčelare. Da pusti dva dana, pa tri dana, pa da kiša, hladno, to je prouzrokovalo. Unosile su pčele. Kad su unosile, unosile su. Kad god je pustilo vreme, vaga je radila. Išla je u plus. Ne u minus, nego u plus. Ali ona tri dana, četiri, koliko je bilo hladno i kiša padala, one su normalno i jele. Morale su da jedu. To je normalno. I desilo se to da, konkretno kod mene, imao sam na kontejnerima ekstra društvo. Ekstremno jaka društva. Kao nijedne godine da se. Ali to donele su, skinuo sam jednu tonu meda sa kontejnera oba dva, ali zato je 30 rojeva otišlo u vazu. Trećina je se izrojila. Ja sam zadovoljan što sam imao da skinem med. Ima kolega koji nisu imali da skinu ništa, da izvrcaju ništa, toliko su loše. Na zemlji društva koje sam imao, to je bilo u selu, nisam selio nigde. Kontejnere uvek izbacim na preseku, gorima svoju šumu i tu su locirani. A na zemlji u Misači, one su donele nešto, ali to je podeljeno rojevima. Tako da smo izrojili i nakrpili ono što smo prodali, proletos, društava i rezerva, normalno. Pčele su nektar skupljale između dve kiše, bagrem je malo imao vremena da cveta, a i oni koji su skupili bagremovog meda kažu da je prilično tečan. One unose nektar, od tog nektara prerađuju, dodaju enzime svoje i smanjuju procenat vlage. Tačno je da je bilo tečan zbog uslova spoljno. Velika vlaga u vazduhu, evo vidite, to je taj ovogodišnji med bagrema. Čak šta više, med koji sam predao na veliko, on ima još tamniju boju od ovoga, ali opet ušao u prvu klasu, jer nema ga, nema meda. Što sam se ja recimo jednadnije, nadio sam se drugom klasom da bude druga klasa, to nema Boga. Ali, kažu, prva klasa, jer nema meda. A onda i ti aršini koji oni mere, onda su popustili su, pa su dozvolili da bude, jer nemaju šta da otkupe, ljudi nemaju šta da predaju. U odnosu na prošlu godinu, odnos količine meda i cene u poređenju sa ovom godinom? Pa cena je, na velikom mislim, cena je otišla gore. Prošle godine je bilo 3,8 evra, sad je 4,1 za prvu klasu. Badava, što je otišla gore, kad oni nemaju... Imaju, uzeli su, mene su uzeli dva bureta, recimo nekih 611 kg su uzeli, pošto sam već predao. A ima od koga nema šta, ima čovjek zvrca za kuću. Koliko ste vi ostavili ovako za malo prodaju, za stalne kupce, korisnike? Ja obično ostavim oko 500 kg, da pokrijem godinu ovdje na pijacu, u kući i tako. Poznati ste ovde na Aranđelovačkoj pijaci, proveren, originalan med, i koja je cena? 800 dinara i dalje bagrem, livada je 600. Imao sam do jutros i crnog meda, medljike, jutro sam prodao zadnju teglu, završeno prepošle godine i tako. U pčelarskom svetu jul mesec je mesec suncokreta, da li vi selite vaše pčele na suncokret? Obavezno. Samo da ne otvaram džak sa šećerom, da ne hranim, svu svih tero, jer to je velika količina. Za mene otvoriti jedan džak šećera, to je njima nedovoljno za danas što će da pojedu. Koliko im je potrebno ostaviti meda za rezervu? Za rezervu? U košnici uvek mora da bude meda. Nikad ne sme da se skloni sve, da se skine sve. To je njima neka sigurnost. Ako zahladi i ne mogu da izlaze napolje, imaju šta da jedu unutra. Kao što su jele i za vreme bagrema. Čim je pala kiša, zahladilo, ne izlaze, one su jele šta su unele unutra.
kažu med je svima sladak, samo ne pčelarima, da li je vama med sladak? U pravu ste, samo ne pčelarima, svima je sladak. To je posao je to veliki. I onda ljudi koji počinju da pčelari, ja kažem, ako imaš vremena, počinj. Ako nemaš vremena, nemoj da počinješ, nemoj džabe. Nije to ni jeftin no, zanimanje, pošto meni je zanimanje. Nije jeftino, a ako nemaš vremena, to se pada u vodu. Jer pčela traži pažnju.